pravu površinu. Pogledajte kako je snažan. Ultra snažni Ivice, zaoštrajte Zermanoj. Evo, prodajemo malo ove mašine, malo nas kiša zeza, ali dobro, nadamo se za kasnije, bit će valjda bolje i tako. Vi kako ste? Odlično, sa kišom, kiša je loša, da. Je, loš je, da, loš je pijac, jeste. Ali dobro, mora da se radi, pokušavamo, trudimo se i tako. Pa, ovakvom danu, uglavnom, kupci dolaze. Tako. Pa, dolaze, kupci gledaju, ali slabo vade pare. Slabo toga ima i tako, ovaj, šta ćemo, trudimo se. Sto dina.